Nije prvi put da smo pred pirotskom publikom, ni Marijana ni ja, odlične. Ali imali smo jednu otežavajuću okolnost, a to je što smo jako lepo jeli u Pirotu, što smo krenuli da igramo predstavu, tako da To je bila greška. To je bila velika greška, ali opet bilo jedno veliko uživanje, u ostalom kao i igranje ove predstave, što je nama uživanje svaki put. Da, uvek nas ovde lepo ugoste i reakcije posle predstave su odlične, tako da volimo Pirot. Pa ja sam to od početka negde pričala da je poruka, otprilike, budite svoji, ako pričamo o tim muško-ženskim odnosima, i ja kao Marijana u ovoj predstavi branim ženski rod, on pretpostavlja muški, i da tu nema neke definicije i nema ko je u pravu, šta je dobro, što nije, prosto ljubav je jedna opšta, univerzalna stvar i ako je čista emocija, onda nema nikakvih pravila i to je to. I kako je rekla, budite svoji u svakoj vezi, zato što na kraju, ako ste jedno za drugo, kada ste svoji, makoliko se razlikovali, to samo može da začini jedan odnos i da i vama bude lepo, ali na kraju svega bitno je da se volite. I to je ono čemu mi moramo priznati uživamo, zato što pozorište kao jedna živa stvar, vi nikada ne znate šta će se desiti i izroditi iz publike. Nekada prosto i mi stanemo i krenemo da se smemo, zato što dobijemo odličnu povratnu informaciju iz publike koja nekad i nas iznenadi za prepasti, pa onako bude nam veoma, veoma zanimljivo. Tako da, i to je još jedna stvar po kojoj mi baš volimo da igramo u predstavu. Nadam se da voliš da igraš u predstavu. Ja volim da igramo u predstavu. Jer pruža nam tu mogućnost komunikacije sa publikom. Jednim delom mi probijamo taj četvrti zid koji bi trebalo da postoji između nas i publike. I mislim da publika to odlično prihvata svuda gde smo bili vezano za ovu predstavu. A nije, ali da se sam javi i da bude toliko sa mnogo entuzijazma da to prihvati. Znači, ali je prvi put da otišao sa mnom iza scene. Iza scene, to se nije desilo. Nije se desilo da, da neko kaže ajmo sad i da izvede sa scene, ali to je još jedna stvar gde dokazujemo da se publika toliko uživi u ovu predstavu i postane deo nje da, eto, jedan mladić je večeras imao tu priliku da odvede Marijanu Mićić iza zavese. Da, jel? Mrek. A drže ruke u džepovima, gledao sam ga, posle drže ruke u džepovima. Možda moja bi bila zamerka da su bili malo tiši i malo mirniji, iako ih je bilo mnogo. Ne znam da li smo u jednoj sali pred ovoliko ljudi u jednom trenutku igrali. Pa sam očekivala da će biti malo opušteniji, malo pričljiviji, ali dobro, ja im to ne zameram, naravno. Dobro, ali obično kada tako krene publika dok shvati da tu zapravo ima mogućnost učestvovanja, onda od te neke druge, treće mogućnosti interakcije, onda prihvati i onda na kraju se desi da se dečko sam javi, ti se će. A za dalje planovi, pa ništa, nastavljam ovu predstavu, druge predstave koje imam, snimam i dalje Zvezdice, radim neku novu seriju koja će od februara ići na Pinku, u Radoša Bajića produkciji, to je to za sad. Uglavnom ljudi mene pitaju šta će biti sa Vojnom akademijom, ja se sad u ovoj nekoj fazi pripremam za Vojnu akademiju, piše se trenutno scenariju, skoro da je 95% gotov, neke finese samo da se srede, za četvrtu sezonu, vidim da kolega odobrava, drago mi da vam se sviđa, za četvrtu sezonu Vojne akademije, vrlo verovatno i poslednju, tako da ne znam šta ćete onda da me pitate, ali mislim da je to nešto što publika svaki put željno iščekuje i evo, mi ćemo to početi. Da će Bog da snimamo negdje.